Kod molekularnog kuvanja koristimo, otprilike, to je spoj laboratorije i kuhinje. Koristimo neke instrumente koje se inače koriste u laboratoriji fizike i hemije i onda koristimo različite aditive, odnosno preparate koji daju namirnicama određena svojstva. Tako, na primjer, paradajz nismo koristili kriške svežeg paradajza, već smo, recimo, pravili žele od paradajza, pravili smo gel od paradajza. Origano nismo dodavali na klasičan način kao što se dodaje, nego smo napravili čaj od origana koji je kuvan u vodi od paradajza. Ljubičastog luka smo napravili penu koji se klasično dodaje na kolutove, ali smo ga mi preradili tako da smo sačuvali ukus, miris i aromu, ali smo ga malo prezentovali na drugačiji način. Tako da smo danas došli do nekog univerzalnog rešenja, da molekularna kuhinja više nije isključiva i ne egzistira sama po sebi, već služi da se određene tehnike, znanja koje su rođene iz naučne discipline, upotrebe da se unapredi kvalitet i poboljša sam izgled tradicionalnih jela. Jako je bitno da se sve meri, da se poštuju norme, da se poštuje vreme, jer je sve to istraživano, sve je to naučno dokazano i onda mora da se poštujete neke smernice. Ukoliko odstupite malo i u normativu aditiva ili u procesu rada, nećete dobiti željeni rezultat.